Ne bih samo koristila ovo za bilo kako prebacivanje u školstvu. Postoje određene situacije kada obrazovani sistem jednostavno mora priznati da je nemoćan i da ne postoji ni jedan učitelj, nastavnik ili profesor kako ja nešto može da uradi. Ali ja ću dalje dopustiti slobodu govora i razumem da sam trebala u skladu sa poslovnikom da prekinem, tako je, ali ne želim da ljudi misle da nemaju pravo na slobodu govora. Niko se ne plaši onoga što oni imaju da kažu, tako da neka samo pričaju. Reč ima predsednik vlade Miloš Vučević. Hvala lepo, poštovana predsednice, narodni poslanici. Verujem da ste uspeli u ovom performansu da dobijete video snimak za YouTube, gde ćete naravno da napišete kako ste nam sasuli, ne znam šta u lice, i rasturili vladu i te već tragikomične opisne rečenice vašeg video snimaka. Postigli ste zavidan broj decibala, ali ste postigli još nešto. Jednu reč niste posvetili dnevnom redu ovog zasedanja. Jednu reč niste, ni po jednoj temi. Nijedna tačka nije bitna, ništa vam nije bitno. Deklaracije, predloze zakona, sporazumi, ratifikacije, ništa niste uspeli da kažete, ništa. A znate zašto? Pa niste ni pogledali. Naučili ste ovaj tekst da bi ispali da ste mnogo hrabri, drčni, bezobrazni, kako smete svima nama nešto. Kažete, nas uvredite. Naravno, pokažete svoje kućno nevaspitanje, izbacite gomilu neistina. Prosto je neozbiljno i neodgovorno tvrditi da smo rasturili sve ovo što ste vi pričali. Srbija je danas daleko jača država nego što je bila. Da li je najjača? Nije. Da li treba da bude bolja? Svakako da treba. Da li je sve idealno? Nije idealno. Gradimo da bude bolje, da bude optimalnije. Ali da uporedite stanje pre ovoga i današnje stanje je nemoguće bez jasne faktografije, bez brojeva, činjenica. I ovo što ste rekli da danas ljudi odlaze iz Srbije je netačno, mnogo manje odlaze nego što su odlaze. Migracije su, nažalost, svetski trendovi, ili nažalost, na sreću, svetski trendovi. To ne može ni jedna država spreči. Ali da pričate da se danas beži iz države, kako ste to rekli glavom, bez obzira na način koji ste definisali, je pre svega neodgovorno, neozbiljno, netačno, ali zlurado. Na taj način vi suštinski promovišete ideju da naši ljudi treba da beže iz Srbije. Jel ih ohrabrujete da treba da napuste sopstvenu optužbinu, jel ovde rasulo, ovde vlada kriminal, haos i bežite iz svoje države. A vi ste to baš patriote. Pa vi ste valjda trebali pozovete narod da ostane ovde, pa da se izbori politički, društveno, da Srbija bude bolja ako vi verujete da treba da bude bolja ili drugačija od onoga što je danas. A ne da pozivate narod da beže iz sopstvene države. A danas stanje u zdravstvu, prosveti, odbrani, je neuporedivo bolje nego što je bilo i svakako ne dovoljno dobro kao što bi želeli. Jer želimo da je Srbija svaki dan bolje. Ali teško je sa vama raspravljati bilo šta argumentovano, jer niste se dotakli dnevnog reda. Ja da na uvrede odgovaram uvredama ne mogu, nije red, a i roditelji su me drugačije vaspitali, a i ne priliči predsedniku vlade to da radi. Da vam pričam da li imate kičmu, ne imate kičmu, ko kome piše poruke, ne mogu da uđem u taj nivo konverzacije. Bar da ste nešto sa dnevnog reda kandidovali kao temu razgovora, rasprave, bilo bi vam lakše o glupostima, o računima na Kipru i to je tako je gluposti, bez izađete i prospete gomilu neistina, da ne kažem laži i bez bilo kakve odgovornosti i eto vi ste sad izvršili neku svoju misiju. I da vam završim sa odgovorom na tu političku kvalifikaciju kako ko iz nekih opozicionih redova pređe u vladajuće da bude praktično amnestiran, aboliran, kako god hoćete. A šta ćemo sa suprotnim tokovima? Jeste vi to sada pozvani da kritikujete ovu vlast koju ste podržavali? Jeste vi pozvani da kritikujete ono što ste vi branili? Pa vi ste na izborima 2016. bili sa nama na listi. Pa vi ste bili posebno ponosni što ste kandidat za lokalne izbore u Priboju. 35. noć, vi ste pravili mesni odbor naš. Niste nešto posebno bili uspešni, ali dobro, učestvovali ste. A vi ste bili na našoj listi, ima vas na snimcima, ima vaši govori kako pričate da je politika Aleksandra Vučića najbolja.
Pa ti ste pričali da je politika Aleksandra Vučića najbolja. 35. Niste bili nešto mnogo kvalifikovani na našoj listi, ali ste bili na našoj listi. Bili ste sa nama, nosila lista, mi se bila Aleksandar Vučić, Srbija sutra, ne mogu da setim kako je da mi bila lista, nek me isprave kolege, 2016. S nama bili na listi na Priboju, u pribojskim lokalnim izborima. Učestvovali, vi nas, mesni odbor, ne mnogo uspešno, ne mnogo uspešno, ali ste bili deo. Deo toga i onda smo se razišli, Bogu hvala, i svako na svoju stranu. Tako je i prethodni govornik bio deo ove politike i verovao u tu politiku i hvalio je. I slikao se. I učestvovao u kampanji za ovu politiku. A sad je... I stan je dobio. Ne znam to. Ja ne znam to. Evo, ja mogu da verujem i da ne verujem, da ne pričam na pamet, ali pretpostavljam da imaju narodnih poslanika koji to znaju. I vi nam držite predavanje. Hvala vam što ste otišli od nas i hvala vam što ste sa ovom političkom grupacijom koja je upropaštavala Srbiju decenijama i Srbiju ponižavala i terala ljude da odlaze iz Srbiju. Danas je Srbija drugačija, a verujem i siguran sam da će Srbija sutra biti još bolja. Ali ne zahvaljujući vama, nego zahvaljujući narodu ove države i odlučnoj i odgovornoj politici koju vodimo. Hvala vam lepo. Hvala. Prijavili ste se? A ko vas je pomenuo? Otvorili ste više od 30 tema. Optužbi, neistina plasirali. Dobili više. Dobili više nego pristojne odgovore. Povredili poslovnik, nisam vas prekinula. Pustila da govorite. Da vam dam repliku, zaista ne postoji ni jedan jedini osnov. Tako da idemo dalje. Reč ima Dragana Rašić. Samo se prijavite, molim vas. Dragana Rašić, želite reč, ne želite reč? Izvolite, povreda poslovnika. Član 104. Ne znam kako vi mislite da se meni gospodin Vučević nije pomenuo ime i prezime, sve vreme priča o meni. Sve bio vreme priča o meni. Član 104, morate smisliti neki drugi. Sve meni priča o meni. Član bio je član 104. Stav 1. Bez brige. Dakle, gospodine Vučeviću, nije tačno da sam ikada bio član Srpske napredne stranke, vi to vrlo dobro znate, i da sam osnivao vaše mesne odbore. To je jedna ozbiljna kritika i jedna ozbiljna laž koju ste izrekli ovde na ovom mestu. Ja vas molim da se izvinite ovde, jer ja sam bio tada član Srpskog pokreta obnove, kog ste vi hteli da kupite, kao što ste mnoge kupili, ali ja nisam na prodaju, gospodine Vučević, znate. Većinu ste kupili, a tad je u Priboju bila... Hvala mnogo. Član 103 oduzimam od vremena poslaničke grupe. Idemo dalje. Dragana Rašić, da li želi ili ne želi? Nije tu.